kuća. Dogovore se vrabac, mačka i miš da zajednički naprave kuću. Vrabac reče: kuća je dobra ako se pravi ispod grede na krovu. Mačka se nije s tim složila. Bolje je da naša kuća bude u šumi, u staroj fotelji, reče ona vrapcu i mišu. Miš se ni s tim nije složio. Najbolje su one kuće koje se prave u nekoj rupi, reče miš vrapcu i mački. Nisu se složili, pa nisu ni kuću napravili. Ali zato je svako od njih napravio sam sebi kuću onako kako je mislio da je najbolje. Od tada vrabac živi u gnezdu ispod krova, mačka u šupi u staroj fotelji, a miš u rupi.